Maybe I know all your secrets, but you tell me stupid lies. Oh, you think you can escape now and got it all just figured out. You can fake it through the ceiling to the rooftops while I'm leaving. You're my greatest mistake, greatest mistake. Pozdrav svima i dobrodošli u najnoviji video na mom kanalu. Danas ćemo zajedno da vidimo šta se dobija u kutiji matične ploče koja bi trebala koštati nekih 700 do 750 evra. Dakle, ROG Maximus Z690 Apex. Apex je ona serija koja je za overclockere specijalno pravljena. Dakle, ovo je ploča koja već dolazi sa onim mestima za montažu dioda i termalnih senzora i sa samo 2 RAM slota, vidjet ćete uglavnom. Dosta stvari je ovde skraćeno na ovoj ploči da bi se naravno udovoljilo potrebama onih hardcore overclockera, zato što njima ne treba, ne znam, više onih M2 slotova ili bilo čega na ploči, što je praktično nebitno kada overclockujete neki procesor. Svi znamo da ovi Alder Lake vuku abnormalne količine struje, čak i kada ih samo onako odključate, znači onaj TDP, ono standardno što oni mogu sami da boostuju. A da ne pričamo o tome koliko u overclocku vuku, ja mislim da ovu ploču, pa ja sam video možda 2 testa ukupno na internetu, čudna je situacija, dakle, sa tim recenzijama, pogotovo nisam viđao da neko nešto ekstremno overclockuje sa ovom pločom. Uglavnom su svi koristili Hero model, tamo je bilo nekih onako malih problemčića sa onim početnim serijama proizvodnim. Ja sam imao problema sa BIOSom na toj Hero ploči, međutim Apex ima već nekoliko BIOSa na onoj stranici, tako da je podrška mnogo bolja za ovu matičnu ploču, u smislu toga da se bolje optimizuje to sve i da su ažurniji što se kompletnog tog sistema sa nadogradnjama tiče. Što se tiče same kutije, ona izgleda manje više isto kao i za prošlogodišnju, onu Z590, samo je tamo bio Maximus 13, ja mislim, ovo sad više nije Maximus 14, nego samo Maximus, to smo već obradili, ja mislim, u onim klipovima. Dakle, imate ove Intel oznake ovde, standardno DDR5-ica, sve ploče od Asusa koje su stizale do sad su bile DDR5, bar na mojim testovima. Ja mislim da postoje i četvorke da se nađu. Za Apex konkretno nisam siguran, ali trebalo bi da postoji DDR4 verzija. Naravno LGA 1700, PCI Express 5.0, implementiran je na jedan interesantan način, vidjet ćete apsolutno svaka ploča se razlikuje, dakle, po pitanju implementacije PCI Express 5.0 konekcija na njoj. Kutija je malo prašnjava, nažalost. Ovde možemo vidjeti, dakle, kako izgleda matična ploča, otprilike nisu preterivali sa RGB-em, ovo mi se sviđa, to je isto totalno nebitno za overclockere. Ima tu par nekih sitnica, detalja koje mi se jako sviđaju, stilski kako je odrađeno. Što se tiče ovog VRM-a, 24 faze, to je 24 plus 0, dakle nema ono 16 plus 1 plus 2, nego sve za CPU ovde predviđeno, izuzetno robustna solucija. Ja sam sa ovom pločom postigao neke nenormalne rezultate, znači prvo sam je istestirao maksimalno, onda idemo kao unbox i vidjet ćete u nastavku neke utiske ovog videa. Što se tiče M2 slotova, postoji 5 komada, ali pazite kako. Znači ovde imamo samo jedan ispod ovoga, ovde imamo ovaj glavni, oni su PCI Express 4.0. Zatim imamo na drugi slot ovaj za grafiku oba su PCI Express 5.0. Na njega kačite onu add-in karticu za PCI Express 5.0, a ovde imamo još i ovaj DIMM2 slot za 2 dodatna SSD-a. Znači, jako čudan sistem za SSD-ove. Svi koji nisu vezani za ova dva, znači grafička, su PCI Express 4.0, koliko ja znam. Samo ovde, ovaj drugi gde ide ova add-in kartica, on je 5.0 i ovaj je 5.0 za grafičku kartu. Znači, ovi ostali su svi PCI Express 4.0, ako se ne varam, ovaj ima i M2 SATA podršku, ovaj drugi ovde ispod ovog glavnog.
Tako da je prava zavrzlama, znači, međutim, ja mislim da oni koji budu koristili ovu ploču neće uopšte voditi računa o tome, bit će im bitan samo ovaj glavni i to je to. Ako ste u potrazi za jeftinim softverom i želite da legalizujete vaše Windows ili Office instalacije, sponzor današnjeg videa, sajt VIPKey Sale, ima 3 izvanredne ponude za vas. Ukucajte kupon kod WC20 prilikom kupovine i dobijate 25% popusta. To znači da ako izaberete Windows 10 Pro, sa popustom ga plaćate svega $13,5. Office 2019 Pro Plus paket će vas sa popustom izaći svega $41, a najnoviji Office 2021 u takođe Pro Plus verziji možete kupiti za svega $48. Pored ovih glavnih ponuda, sajt vam nudi i dopune voleta ili kredita za najpopularnije gaming platforme, a od nedavno postoji čak i ponuda PC gaming hardvera. Definitivno čekirajte šta se sve nudi i ne zaboravite da iskoristite kupon kod WC20 za 25% uštede. Sad da vidimo šta se nalazi unutra, kakva je prezentacija, šta možemo očekivati, ipak je poprilična lova u pitanju. Dakle, imamo ovaj plastični pokrivač same matične ploče i ploča se nalazi odmah na vrhu. Ploču ćete vidjeti još u nastavku, konkretno ovako u akciji, malo što se RGB-a tiče imamo ovde nešto malo da svetli, to smo i na slici videli i ovaj logo Asusov, to je ROG logo i to je manje više sve što bih ovako sada izdvojio, pa ću je staviti samo sa strane začas da vidimo šta se nalazi u ostatku kutije. I prvo što nas je dočekalo ovde je ta Add-in PCI Express 5.0 kartica. Ona koristi onaj drugi slot, dakle grafički, i imamo ovaj USB, dakle sa BIOS-om i sa programima i sa driverima i šta već želite da se nađe na njemu, i 3.0 je u pitanju USB, ne znam koje su brzine konkretno. Da imamo što se tiče ove kartice. Kartica je jaka, baš je onako masna, što bi rekli kod nas u Vojvodini. Zdravo je dobra. Zdravo dobra za ove SSD-ove, to jest može samo jedan da stane ovde, kao što vidite ovde ima jedan nosač. Hlađenje je abnormalno, ja ne znam koliko će se ti SSD-ovi grejati, pošto ovo deluje kao da je overkill totalni za hlađenje, i ona se naravno kači u taj PCI Express slot na matičnoj i koristi puta 4 naravno putanju. Za to onda imamo verovatno neko uputstvo i nalepnice i ovde imamo nešto, čestitaju nam što smo postali deo ROG zajednice. Tu su nalepnice standardne, znači za ploču, možete kablove da oblepljujete sa njima, zatim onu bateriju koja je by the way sakrivena trenutno, ispod poklopca za one SSD-ove, i ovde imamo gomilu stvari. Ovo je 3-pin RGB 5V, ovo vam je antena za Wi-Fi, magnetna, SATA kablovi, ovo su termalne sonde koje zalemite na samu ploču, ovo vam je onaj koji vam olakšava za one konektore za kućište, dakle to je kao neki mali adapter, to su i pre ploče imale, Asusove pogotovo, ja sam imao dosta Asusovih ploča ranije, onda imamo još ovih ugaonih SATA konektora, ovi su jako dobri, imamo male šafiće i mountove za M2, evo ga DIMM, onaj za 2 dodatna SSD-a, opa, koliki je selotep stavljen na njega, bog te. Evo kako to izgleda otprilike, dakle ovo je za onu jako brzu izmenu SSD-ova, stavite ih pored RAM-a, tako ih i ugrađujete, ovo je jako korisno, jako dobra stvar, dakle ko je overclocker i ko se bavi poslom kojim se ja bavim, na primjer kome treba baš onako brzinski da izvadi, da ne mora da odšrafljuje tu milion ovih šrafova i tih pozicija za SSD-ove, stvarno dobra stvar, ne znam ovako u praksi kome koristi baš da brzinski to radi, opa ispade mi. Ovo je nosač, ovaj novi plastični za M2 SSD-ove, ne znam kako je probio tu rupu. Imamo taj mali privezak za ključeve, jako lepa stvačica, ROG, čisto da se zna šta ste kupili za 750 evrića. Sad, ovo konkretno ja ne bih znao šta je, vidim da su neke ove pin diode ili šta su već, neki pinovi se prespajaju tu, konkretno ne bih sad da kažem pogrešno šta je, vidim da ima 3 komada. Zatim imamo još neki produžetak nekih kablova, ovo je za RGB pretpostavljam,
još jedan onaj, ne, ovo su neke magnetne trake, još jedan taj pin konektor, još malo šrafova i mountova za ono. ROG True Voltition, ok, onda znam zašto ono služi. Voltition, ovo vam je kao neka merna naprava, znači za voltaže i za kontrolu sve, ok, šta je ovo, bog te. ROG True Voltition, daj da malo ja to približim, da vidimo mi to izbliza kako izgleda. Ovo je next level stuff, ja se, ljudi moji, ne razumem baš u ovo, to ćete mi vi napisati za šta ovo služi konkretno. Kada su matične ploče u pitanju, vidim da ovdje ima micro USB, ima ovdje isto neke ove konekcije, verovatno za ovaj interni USB, ako se ne varam, i jako puno ovih konekcija, dakle za neke senzore i za svašta nešto, dakle sad su ovo ovako izdvojili. Ja mislim da je ovo pre bilo integrisano na samu ploču, na vrh, na onaj Z590 Apex, a ovdje su zbog onog malo robustnijeg VRM-a morali da stave ovako na jednu odvojenu EDIN karticu, što je možda čak i kvalitetnije rešenje kad je ovako odvojeno. Tako da eto, jako lepa stvar. Za prave one overclockere ja nisam takav, ali oni koji znaju čemu ovo služi, znaju verovatno da je dobra stvarčica. Ja samo nagađam. Sve ćemo mi to spakovati nazad. Ono što ja volim kod ovih, evo još malo ovih šrafova, za M2 ovaj se zaglavio, tu nema veze. Što ja volim kod Asus proizvoda je što uvek imaju ovaj držač za grafičku kartu koji je ispravlja. Jako lepa stvarčica, ima čak i taj ROG logo na sebi. Vrlo korisna sprava, ovdje ima dole magnet da drži na kućištu maksimalno i ovdje naravno u kontaktu sa grafičkom ima gumu finu da se nešto ne desi. Jako lepa stvar, već sam koristio par puta, prikazivao sam vam sa ostalim pločama, ovo im je onako jednostavan mali dodatak, ali onako jako lep znak pažnje za sve koji žele da im grafička bude ravna. Dakle, za sve nas koji imamo taj obsesivno-kompulsivni poremećaj. I to bi bilo to, dakle što se tiče same kutije, ja ću to ovako sad da ubacim sve, pa ću da pospremim lepo, samo malo da bacimo pogled na matičnu ploču, stavit ću je ovako, konkretno, da vidimo mi šta se tu sve odvija, vidjet ćete još to malo detaljnije predstavljeno na samom zaključku, kada budem dodeljivao ocenu. Zapamtite, ovo je nakon što sam ja to sve već istestirao. Ploča je meni interesantna iz razloga što, na primjer, toliko daleko su išli da olakšaju overclockerima, da, na primjer, naravno, standardno imate dva ova RAM slota, DDR5. Ja imam konkretno samo jedan stick. Vidjeli ste kakvih sam problema imao, ako ste gledali ono safirovo hlađenje vodeno, ono mi je blokiralo prvi ovaj RAM slot, dakle ima dosta problema sa clearanceom za hlađenja, tako da za ona standardna hlađenja, međutim ja mislim da ova ploča, ne samo da mislim, nego ova ploča definitivno nije dizajnirana za te stvari. Ovo je ekstremni overclocker, VRM je najčudniji koji sam ja do sad video, bar ovako kao amater. Izgleda mi totalno sci-fi s ove strane kad gledam. I da, izbacili su video konektore na ovom pozadinskom delu. Sad to ne mogu, ok. Dakle, imate samo USB-ove. Ono što je najbitnije od tih konekcija, imate ove Ethernet port. Ovaj za brzu BIOS izmenu, pa čak i taster da to aktivirate bez uključivanja računara. Wi-Fi konekcije, SSD, nisu čak išli ni na onaj moderniji SSD tip koji je još brži od ovih ostalih, znači sa 40 gigabita u sekundi, to ni nema ovde. Dakle, fokusirali su se maksimalno, da, tastatura i miš kao PS2 konekcije, to je isto standard kod tih overclockerskih ploča. I naravno, jedna jako bitna stvar uvek na tim pločama je da imate i ove tastere na samoj matičnoj, dakle za uključivanje, za reset, imate ovde dodatne switcheve, znači za aktivaciju specifičnih modova, da ide u neke one deep cold state ili kako već, mislim,
svašta nešto, dakle, na matičnoj ploči, definitivno je ono totalni overkill za nekoga kao što sam ja, ali nadam se da će neko od vas vidjeti veliki potencijal u ovom modelu ako se bavite sa tim stvarima. Ono što mi je malo čudno, na primjer, na onim Maximus pločama viđam da je ovaj deo totalno pod uglom, kao i ovi ovde konektori, znači ovaj 24-pinac, međutim ovde nije. Interesantno, dakle. Mislim da su mogli i to da naprave da bude pod uglom, ali okej. Ne vidim kako bi to uticalo na matičnu ploču na neki negativan način, ali stilski čisto, pošto su ovi svi dodatno postavljeni tako pod uglom, što onda ne bi i ovaj bio, jel? Ali eto, dakle, jedina zamerka na kraju koju sam ja imao što se tiče onih inicijalnih testova je montaža ovih standardnih vazdušnih i vodenih kulera all-in-one, znači onih basic kulera za koje ova ploča nije ni namenjena i to je manje više to. Dakle, videli ste, to se već i piše po tim, dosta imate članaka na tu temu i update-ove samih proizvođača, pa pazite, dakle, ako kupujete ne samo ovu, nego i ostale Maximus Z690 ploče, pripazite koji kuler možete da ugradite. Ona ima nosače za 1200 i 1700, međutim, kod 1200 mounta sam primetio da su temperature dosta više, tako da nije baš u potpunosti onako nivelisano i dobro dizajnirano u tom smislu, i to ne samo na ovoj ploči, nego bilo koji 1200 kad bi montirali na 1700 i na MSI ploči sam primetio da su temperature dosta više u odnosu na one fabrički 1700 modele kulera. To bi bilo to za ovaj deo, idemo sad na one finalne utiske i zaključak. Dakle, unboxing je gotov, videli ste šta se sve dobija sa ovom pločom u njenoj kutiji i mislim da se većinski to pakovanje ne razlikuje od nekih koje smo do sad viđali, bar kada su ti ROG proizvodi u pitanju. Upoznao sam vas sa mnogo Asus ploča u 2021. i evidentno je da kod najjače ROG serije uvek možete očekivati neke cool dodatke. Ono što je ipak bitnije ovde je dizajn naponske sekcije koji je ovoj ploči i omogućio da bude takav performer u praksi. 2 osmopinca na vrhu ploče i VRM sa 24 faze i power stage-evima od 105 ampera. Ovo bi u prethodnoj Intel generaciji možda bilo čak i suludo, ali setite se da 12900K vuče oko 270 W kada uklonite one TDP limite. Na prethodnoj Z590 Apex ploči sam se igrao sa AI overclockom koji i ova ploča posjeduje kao opciju, međutim tamo na toj staroj ploči nisam nešto pretjerano ni primetio da se dešava. Ali ovde sam na primjer imao skok na čak 5,2 GHz sa 12600K performance jezgrima i ravno 4 GHz sa onim efikasnim jezgrima. Doduše, na ovoj brzini i sa ukupnom potrošnjom od oko 167 W nazivati ovako nešto efikasnim je vrlo loš vic. Inače je maksimalni TDP ovog procesora oko 160 W i on ne bi ni trebao ići preko 5 GHz, ali ovaj Apex model ploče je, čini se, izvukao poslednje atome snage iz njega, ili ja jednostavno imam neku super binovanu verziju procesora. Hlađenje VRM-a je svo vreme bilo na nivou zadatka, nije prelazilo 60 stepeni, što za 750 € itekako i očekujem, da se ne lažemo, ali kao što rekoh na početku, Asus je čak malo i preterao sa tim hladnjacima. Opet, s druge strane, ovo je ploča koja je tunirana za tečni azot, ima čak i fizičke prekidače koji je stavljaju u taj LN2 mod rada, pa koristiti vazdušno ili all-in-one vodeno hlađenje ovde je kao da grebete po površini. Čekirajte sada na koji način je Asus na ovu ploču ubacio podršku za PCI Express 5.0. Dva grafička slota koje vidite ovde su oba PCI Express 5.0x16, a ako su oba istovremeno u upotrebi, onda rade kao x8x8. Add-in kartica ima jedan M2 slot 5. generacije, a tu je i DIMM.2 kartica sa dva vlastita za finalnih 5 SSD slotova. E sad, ovi M2 slotovi na ploči su svi PCI Express 4.0, dok poslednji podržava još i M2 SATA mod, pored tog PCI Express 4.0. Na ovaj način ploča izvlači maksimum kako iz procesora, tako i iz chipseta. Što se tiče kontroverze oko hladnjaka, koja inače prati ove nove Asus modele iz Maximus Z690 serije, u mojim testovima se ovo itekako manifestovalo i savjetujem vam da pogledate dva odvojena videa sa Safir i Arctic hlađenjem. Dakle, bilo je ogromnih problema prilikom ugradnje, čak i sa kulerima od nule dizajniranim za LGA 1700 ležišta.
Međutim, s druge strane, ovi kuleri su u poređenju sa svim ostalim prikazali ubedljivo najbolje rezultate. 12600K sam lagano hladio vazduhom sa Arctic i 35 RGB hladnjakom od nekih 40 € i to na 5,2 GHz bez termalnog trotlovanja, naravno. Dakle, kada je ova tema u pitanju, Apex ploča se može na iglene uši provući samo zato što je reč o matičnoj koja je u osnovi dizajnirana za obaranje overclock rekorda i kao takva će se u 99% situacija koristiti u paru sa već pomenutim tečnim azotom. Ja taj deo, nažalost, verovatno nikada neću moći testirati u praksi, to sa tečnim azotom, ali da sam dobio najbolje rezultate sa ovim modelom ploče takođe ne mogu da poreknem. ROG Maximus Z690 na kraju ima toliko specifičnu namenu i namenjena je za vrlo probranu klijentelu da čak i sa basic level hlađenjima dostiže sjajne rezultate, pa je moja finalna ocena platinastog sjaja.